Jer, vidite šta je, diploma ovde može da se kupi. I zato je javnost nepoverljiva, bilo je puno lažnih diploma i za ubeđivanje vam često treba pomoć. Pogotovo ako se zovete Siniša Mali. U tom slučaju vam je pre svega potrebna pravna pomoć. Upravni sud u Beogradu doneo je odluku kojom se poništava odluka Univerziteta u Beogradu o poništenju doktorskog zvanja Siniše Malog. U tekstu presude se navodi da za takvu odluku Univerziteta nema pravnog osnova i da se predmet vraća nadležnom telu na ponovno odlučivanje. Akademska zajednica negoduje i smatra da Univerzitet treba da donese odluku šta je plagijat bez uplitanja suda. E pa, znate kako, sa doktoratima vam je slično kao sa fudbalom. Sudija je taj koji odlučuje. A kada situacija nije baš najčistija, tu je i VAR tehnologija. VAR od varanje na akademskim radovima. U principu, VAR kod doktorata sudijama pomaže da lakše uoče da li je kandidat pripadnik vladajuće stranke ili nije. Ukoliko jeste, onda po pravilima koja su uvedena još 2012. godine, sporna ne može da bude diploma, već odluka univerziteta i ona se poništava. I je li to sad to? Je li Mali sada pobedio i osvojio zvanje doktora ili je i dalje nerešeno? List Danas, pozivajući se na nezvanične izvore, piše da Mali neće dobiti diplomu doktora nauka jer je nedvosmisleno utvrđeno da se prilikom izrade doktorske disertacije ponašao neakademski i da je prepisivao radove drugih autora bez navođenja izvora. Pa on je stvarno kompletni prepisivač. Mada ne znam zašto je navođenje izvora toliko baš bitno, jer ni Danas ne navodi svoje izvore za ovu tvrdnju i zato hajde da ostavimo te nezvanične izvore i da vidimo šta kažu zvanični organi. Recimo, rektor, on bi morao da zna. Oči u oči, ministar finansija i rektor Beogradskog univerziteta. Dan pošto je obelodanjeno da je Upravni sud poništio odluku Senata univerziteta o poništenju ministrove doktorske diplome. Ali tema sastanka nije sporni doktorat, već finansiranje visokog obrazovanja. Pa dobro, Siniša Mali jeste pravi čovek za temu finansiranje visokog obrazovanja, jer je on lično isfinansirao svoje visoko obrazovanje. Ako me razumete, isfinansirao, platio. I znate šta, kad je već uložio novac, red je da mu se vrati ono što je njegovo. Nego, rektore, molim vas, rešite više dilemu, jel imamo još jednog doktora ili nemamo? Sa sastanka sa ministrima, rektor odlazi na sednicu Senata univerziteta. Ni tu tema nije ministrov doktorat. Na pomen Siniše Malog, rektor ni reč. Pa kakva je ovo poruka za buduće sporne doktore, a bit će ih sigurno Bože zdravlja. Rektor ćuti tu ko neki dolovac umjesto da podrži Malog. Pa zar opet predsjednik lično mora da se umeša i da kaže ne dam Sinišu? Stvarno, gde je predsjednik? A da, zauzet je crta prostatu po prelepoj kineskoj tabli. Dobro, a gde su ostali naprednjaci? Par među njima ima puno spornih diplomaca. Gde je neko da podrži stranačkog druga, jer sutra i njemu možda se desi da završi na sudu zbog diplome? Za vreme sednice Odbora za obrazovanje, na kojoj se govorilo o priznavanju diploma iz regiona, stigla je vest o jednoj drugoj diplomi. Onoj poništenoj koja bi sada mogla da se vrati Siniši Malom. Predsednik odbora poziva na autonomiju sudova i pravo ministra da iskoristi sva pravno raspoloživa sredstva kao pojedinac. Pošto znam ko je to pokrenuo, ko je bio ucenjivan, možda vi ne znate, na koji način izvana iz jedne evropske zemlje, da ne kažem institucije i tako dalje. Znači, neka strana zemlja je radila na tome da Siniša Mali ne bude doktor. Urotili se veliki protiv Malog. Šta nam rade? Je li to potvrdio ovaj bugarski grafolog ili gospodin Atlagić ima neki drugi izvor? Inače, ministar Mali nije bio raspoložen za izjave ovim povodom, a da jeste, verovatno bi prepisao svoju izjavu od pre par godina, kada je doktorat također osporavan. Ja znam koliko znam, znam da to nisam uradio, a to što nekome ova tema znači iz političkih razloga, to ne mogu ni da komentarišem. Tako je, ministre, i mi svi znamo da vi to niste uradili. I baš zbog toga što niste uradili, sada vaš doktorat brani sud umjesto da ga odbranite vi. Možda ne bi bilo loše da proverite sa kolegom ministrom policije da vašem radu dodeli neko obezbeđenje. A vidite kakvih ljudi ima. Hoće da ukradu nešto iz tuđih radova.
Dame i gospodine.